Mogla sam nam kakav kolač napraviti. Ajme, napravi na čokoladni. E, ode mama. Da vidim šta mi treba. 6 jaja. Ej, imam 4. 3 pudinga. Imam 2. 2 litra mlijeka. O, ima 1,5 litra. Gustin. Če se nada da mi brašno. Milka. Gdje ona za kuhanje? Bijela čokolada, može i tamna. 500 grama glatkog brašna. Imam oštrog. 3 naranđe, imam 2 banane. To je to, imam sve. Nije mi nešto ovaj put ispoje. Pa mama, nije ti zadnji put ovaki bio. Ne znam, sin, ja mi sve sam po receptu, sigurno je do šporeta. Moram reći Hazmu da pogleda.